Za 10 godina koliko živim u Londonu, više malo od 10 godina, mnogo toga se promenilo kako doći u Englesku. U vreme kada sam ja došla, u mnogim videima sam to ispričala, ja sam došla da nisam znala engleski uopšte. I došli smo negde 20. juna, sećam se, a već 10. jula sam krenula u školu engleskog, upisala sam privatno, moja deca su išla u školu svoju i ja sam pošla, znači, u školu svakog dana da učim engleski jezik i to je trajalo otprilike 3 meseca. Međutim, za sve to vreme ja sam slala CV, nikad nisam prestala da šaljem CV, da tražim posao, ali je bilo strašno za mene da se javim na telefon, jer jednostavno ništa nisam razumela i to je, verujte mi, najstrašnije. Kada vas neko pozove, vi uopšte ne razumete šta ta osoba vam govori. Mislim, kada se sada toga setim, užasavam se i sada, posle toliko vremena, ali to je nešto stvarno strašno. Međutim, kažem, ja sam uporno slala svoj CV, koji u to vreme i stvarno, posle sam shvatila, uopšte nije bio dobar. Pisalo je, recimo, ja radim u Kruševcu, kao, jer sam tamo radila, kao gde se i sada nalazim. Međutim, svakog dana, znači, u školu, od 9 do 5, i meni je mnogo, znači, učila sam brzo dosta, ali to je bilo ono osnovno, gramatika i tako. I jednog dana ja odlučim da ne idem u školu. Sećam se odlično, to je bio utorak i ja kažem, ne znam, zašto ja svakog dana, svi ne dolaze svakog dana, međutim, ja sam odlučila, ja sam išla svakog dana, ali tog dana odlučim, ja ću da ostanem kući. I sednem ja, imala sam laptop i pošaljem jedan CV, taj moj koji sam imala, na neku email adresu, mislim, nisam ni znala gde šaljem, iskreno da vam kažem, jer se u početku stvarno ništa ne zna i uopšte nije lako. Ja sam tu nešto po kući radila i verujte mi, prošlo je možda 2 sata od tada, ja sam to možda poslala u 9 sati, znači nisam otišla u školu, sedim kući i meni zvoni telefon. I čula sam da je neko rekao da je Peter i da ima neki posao za mene i da će da mi pošalje sve detalje gde ja treba da odem na intervju za preko mog imela koji sam tada imala. I ja kažem, nema problema, kao ja sam tu nešto razumela, međutim, razumela sam eto toliko da imam intervju tog dana. Znači, tog dana sam poslala CV, tog dana imam intervju. I on meni pošalje sve podatke i ja sam trebala da budem u 12 sati na Camden Townu, koji je iz Greenwicha gde sam živela, gde i sada u stvari živim, samo na drugoj adresi. Trebalo otprilike 2 sata, u stvari sat i po, ali za ono ko ne zna, 2 sata recimo meni trebalo da tamo dođem. Dok sam se ja to pokupila, spremila i saznala kako treba da odem do tog mesta, jer je London, kao što znate, ogroman. Kiša je padala, ja sam odštampala kartu gde treba da idem, taj email koji mi je on poslao sa adresom, i moj CV sam odštampala i krenem. I ja sam nekako stigla na Camden, znači to je jedna opština u Londonu, stigla sam možda za sat i po vremena. Međutim, meni mnogo bilo teško da nađem tu ulicu, jer su to male uličice, a na tom Camdenu se nalazi jedan veliki market i to je tolika gužva od turista, tu se prodaje sve i svašta. Mislim, ja ne mogu da vam opišem koliko to ljudi, to su takve male neke uličice. Ja sve to imam, ali ja ne znam gde treba da idem i ne mogu to da nađem. Priđem ja nekom čoveku na tom marketu, znači to je kao pijaca ogromna i sad dan danas postoji, i priđem ja nekom čoveku koji je čuvar, znate, u odelu, jer piše security, i ja priđem njemu i ja njemu pokažem taj papir i kaže, da li možda znate gde se ova ulica nalazi, nekako na nekom engleskom jeziku, naravno, i on me pogleda i kaže, pita mene na srpskom, da li je to vaše ime, jer gore email adresa je bila moja sa mojim imenom i prezimenom.
I ja sam htjela da se unese s tim, da on kaže, ja sam htjela da unese, spadnem. Ja samo što njega nisam izljubila, gde si brate, pa kako da naiđem, znate šta, u životu ništa nije slučajno. I to je stvarno, stvarno, ništa nije slučajno, sve nekako namešteno, kako baš njega da pitam. I on kaže ovako, kaže, ja sam, kaže, Dušan, a kaže, tamo idi, kaže, do onog drugog ćoška, jer su to nekako kao okruglo je, pa ima ulazi za taj market. Tamo, kaže, i isto čovjek u uniformi kao ja, zove se Milan, odi do njega i pite, jer je on bliže toj ulici, pa će ja ti pokaže. Ja mu se, znate šta, ono, od srca zahvalim, Bog zna kako, stvarno, iskreno, i krenem tamo da trčim, jer kiša pada. Međutim, kada sam ja krenula tom uličicom da dođem do Milana, vidim jedna žena vodi veliko, ogromno kuče, znate šta, nije to, to je kao tele, to je stvarno ogromno, ja ne znam ni koja je to vrsta, ja ne mogu da vam opišu, ona neka mršava, ali ga i ne vodi na, da je vezano, nego ga vodi, ide ono pored nje. I sad kako sam ja išla pored tom, kao nekom stazicom, nije to ulica, nego to na, u marketu, pa pored, kao trotoarom, a ona sa tim kučetom, i sad kako sam ja prolazila, da li vi verujete da to kuče skoči na mene, šape mi stavi ovdje na rame, i kako sam ja skočila ovako da se branim, a u ruci mi bio CV, sav jadan i pokiso, i ja sam preplašena, ja se užasno bojim kučića, ja se užasno, ja ne mogu da vam opišem koliko se ja bojim. I ja kako sam to rukom tako podigla, kuče uzme usnama moj CV, i uopšte ne mrda, znači ja ovako stojim paralisana, kuče mene izskočilo iz leđa, to ogromno sa šapama ovde. Ona ništa ne reaguje, ja ne znam kako da joj kažem da ga skloni od mene, a moj CV je u njegovim usnama. Ja ne znam kako sam ja uspela da njoj kažem ili kako ga je ona pozvala da se to kuče skloni od mene, međutim, pola mog CV-a je ono pojelo, ja sam dohvatila onu jadnu polovinu koja je, znači, već pokislo, pojedeno i to. Tako paralizovano od tog kučeta, sa tim pocepanim CV-em, krenem do Milana i ja njega vidim, ja kažem, jeste vi Milan? Već ga pitam na srpskom zato što je u uniformi, kaže, jesam. Rekao, Milane, možeš li, molim te, da mi pokažeš gde je ova adresa? On kaže, nema problema, kaže, evo sad ću da ti pokažem, on meni pokaže, ja brzo nađem. I sad da vam ne dužim, odem ja na intervju, dođem, sačekam me tamo, u tu zgradu uđem, primi me jedan dečko i on sad meni priča nešto. Ja razumem da on meni priča o projektu i kompaniji, ali nemam pojma šta mislim on priča i to. I ja... Znate, kada smo završili kao tu neku priču, ma ništa ga nisam skoro razumela šta je htela da kaže. Ja njemu samo što sam znala na kraju da kažem, can you help me please? I on je rekao da ja idem i tako, pa će da se čujemo, jer mene tu poslala agencija, taj agent Peter. I ja, kako sam izašla iz zgrade, znači sa njim se pozdravim, izađem iz zgrade i usput meni zvoni telefon, ja se javim, Peter me zove ponovo i kaže on meni, congratulations, you got a job. Ja nisam mogla da verujem, na prvom poslu, na prvom intervju u životu u Londonu, tog dana kada prvi put nisam u životu otišla u školu, posle tog kučeta koja mi je pojela CV, posle te muke da nađem, jer sam 2 sata kasnila na taj intervju, ja sam dobila posao. On mene pita kada možeš da počneš da radiš, ja kažem mogu bilo kada, mislim nije bitno. I ja sam počela, hvala se toj petki i ne znam ja sam počela u petak da radim, znači te nedelje. Školu sam prestala da učim, znam da sam se mnogo mučila cijelu sljedeću godinu sa jezikom, mada sam AutoCAD je tada bio, to sam, posle sam naučila ovaj drugi program MicroStation, u kome ću vam pričati u nekom drugom videu jer ste to svi tražili. Novi program koji sam ovdje na Westminsteru 3 godine išla i učila projektovanje u Londonu. Ali sam tada AutoCAD radila i ja sam znala AutoCAD i radila, ali naravno drugačiji je ovdje inženjering, drugačije građevinarstvo i to je bio odmah
taj projekat za podzemnu železnicu, za metro, znači, što i dan danas radim u Londonu. Međutim, htela sam da vam ispričam to moje iskustvo, kako mi je kuče pojelo CV i kako sam prošla na prvom intervju u Londonu i kako sam eto dobila prvi taj posao, što je stvarno sreća. I pošto sam je engleski jezik učila sa ljudima u razgovoru, možda se tako i najbrže uči kada se ima neka osnova, ja sam osnovu imala to, gramatiku i tako to. Tako da, mislim, nije lako na početku, ko izdrži sve to, pričat će, u stvari bude lakše kasnije, ali eto, bilo mi je stvarno mnogo teško i to sam htjela da podelim sa vama i da vam kažem, a u narednim videojima ću vam opet pričati o nekim mojim iskustvima vezano za posao u Londonu, kako se traži, a to sam i pričala u mnogim videojima, da se posao traži preko interneta, kako mi ovde, tako i vi tamo. Eto, toliko od mene. Veliki pozdrav i sve najbolje.